Eto, meni je pripala čast da malo razvedrim ovo tako tmurno jutro koje je osvanulo nad Valjevom. Nadam se da ste se navikli da svako utorkom i četvrtkom bavimo malo ležernijim i zanimljivim temama. Pa za današnjeg gosta smo eto izabrali Lazara Andrića iz autoškole Praving. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i što govorite za jutarnji intervju televizije Marš. Hvala i vama što ste me pozvali. Samo mala ispravka, Lazar Anđelković. Anđelković, izvinite. Ali nema veze, nije opušteno. Izvinite, dešava se i najbolje. Da, nije strašno. Eto, mislim da imamo pregrš tema za razgovor. Eto, neko je letnje vreme, ovako završava se školska godina. Mnogi kandidati upravo sada odlučuju se za upisivanje autoškole. Mnogi sada pripremaju svoje automobile za putovanje, za letovanje. Tako da mislim da stvarno imamo previše tema za razgovor. Pa hajde da krenemo od ove poslednje. Eto, mnogi se odlučuju da svojim automobilom krenu dal put Grčke, put Crne Gore. Pa šta biste vi ljudima savjetovali kako da pripreme svoje četvorotočkaše za letovanje? Pa jeste, vrlo je bitno da vozila budu, da kažemo, i proverena i tehnički ispravna. Ali još je važnije da oni kao vozači, da oni budu zdravi, da budu, da kažemo, odmorni, da budu trezni, da kažemo da... I čovjek je u saobraćaju broj jedan. Sad ova pandemija i ti, da kažemo, što je već iza nas, ali ipak ostavilo je posljedice. I malo ono što je najvažnije u vožnji, da kažemo, je da čovjek bude pažljiv, da bude strpljiv i da ne žuri. Eto, to malo nam fali, to strpljenje, i da kažemo malo više psihičke neke pripreme za neku dužu vožnju. Eto, sad što možemo reći, tu putna infrastruktura se zaista puno popravila u prethodnih nekoliko godina. Eto, i do Crne Gore jednim delom možemo ići autoputem, eto, do Čačka, nije ni to loše. Pa, na primjer, do Grčke nas kompletno vodi autoput. Pa koliko to olakšava vozačima vožnju do tih udaljenih destinacija? Pa eto, mislim, kod nas je, da kažemo, neka poslovica preko preče, naokolo bliže. Mnogo znači to, da kažemo, ta i delimična izgradnja autoputeva i kvalitetnijih puteva. Većina ovdje u našem kraju su putevi stariji, što se kaže, i vozila starija, samo su vozači bi trebali da budu novi i mladi i iskusni. Tako da moje savjet, ja uvek, da kažemo, navozao sam se tim nekim starim putevima i krivinčinama i uzbrdo, nizbrdo, iz krivine zavijuše, sve oštrije, tako da uvek treba, ja, moje savjet da se iskoristi, da kažemo, malo tih kvalitetnijih puteva. Jeste da se nešto plati, ali vredi platiti ono što je dobro i što je kvalitetno, tako da... Eto, i da se nadamo da neće biti tih gužbi kao na Ibarskoj ranije. Pa jeste, znači sad autoputevi, brzina je, da kažemo, veća i protok tih saobraćajnica je mnogo veći, a bezbednost je, da kažemo, najbitnija i najlakše, najbezbednije se i stigne i najbrže, a što se kaže malo i da se plati, znači nije na odmet. Eto, to je ono što je do čoveka, a šta je do mašine? Na šta da obratimo pažnju, eto, sami ste spomenuli tehnička ispravnost vozila, šta je ono što mi možemo, na šta da obratimo pažnju pre nego što krenemo? Jeste, znači veoma je bitno, da kažemo, vozilo da se i proveri od svih, da kažemo, ti nekih uređaja, delova. Znači, najbitnije su kočnice, kočni sistem, sistem za upravljanje, a veoma su bitne gume, pneumatici, i to naročito treba proveriti gume prednje koje su i vučne i upravljačke, i normalno sve četiri gume su bitne, ali prednje su, da kažemo, i pritisak u gumama da se proveri, i, da kažemo, veoma je bitno vozila koja imaju plin ili imaju te neke velike vrućine, veliki je rizik, baš ako bilo kakav i najmanji kvar na tim delovima, znači je veliki rizik za u ovom letnjem periodu. Tako da to vozači treba da, kao što treba da vode računa o sebi, isto tako mora da vode računa o vozilu. I kad se vozilo pripremi, kad se proveri, kad se i tečno za hlađenje, znači u rashladna tečnost i, da kažemo, sve to što je veoma bitno u sistemu za kočenje i
da kažemo ukupno, znači čovjek i vozilo je jedna celina i ako čovjek misli na kola i čuva auto, i auto čuva njega, znači to je kao što je i put, kvalitet puta i putna signalizacija, opet neka druga celina koja je veoma bitna u saobraćaju, ali kako čovjek čuva kola, tako kola čuvaju njega i neće ga nikad izdati kad ne treba. Ali eto, kao i svemu u životu, mislim da i ovdje treba pratiti onu poslovicu bolje spriječiti nego liječiti, jel tako? Svakako, to je uvek, da kažemo, i uvek čovjek treba da gleda i da se uči na tuđim greškama i na tuđim propustima, da on ne napravi, da kažemo, slične neke greške. I uvek je najvažnije da vožnja, pogotovo duža putovanja, da se planira i put kojim će se ići, izabrati lakšu, da kažemo, relaciju i planirati odmore i planirati... Ja kad sam bio mlađi, mi smo računali u noć da krenem, ujutru da budem na moru i odmah se kupa. Znači, noćna vožnja je mnogo zahtevnija i mnogo napornija. Znači, po mom, da kažemo, nekom ličnom iskustvu, bolje voziti danju, krenuti ujutru rano za ladovine i, što se kaže, iskoristiti da vas ne uvati ni velika vrućina i da, što se kaže, čovjek planira i gdje će da odmori i gdje će da predahne i da vožnja bude relaksirana, da bude opuštena, to je veoma bitno. Ako je čovjek pod tenzijom, pod... Da, i sami ste verovatno čuli, eto i ja, 1000 puta kroz neke razgovore da se ljudi hvale koliko su brzo stigli na more, naročito do Crne Gore ili do Grčke, ali mislim da je to potpuno nepotrebno. Bolje stići odmoran, stići polako i onda uživati u moru dole. Jeste. I bolje jedan dan i utrošiti na prevoz, ali stići bezbedno, jer pri kraju putovanja zamor čini svoje i pri kraju putovanja, već pri dolasku na more i taj deo, već vas vata vrućina i vata vas nervoza. Ja iz ličnog iskustva pričam, do mora skoro vozio sam bez ikakvih problema. Zadnji 10-15 km od već kad vidimo more, pa dok stignemo do gdje smo krenuli, upadamo u neke teške situacije, konfliktne, i da doživimo nezgodu već pri samom kraju putovanja. Znači... Eto, kada spominjate to, meni su odmah u glavi one serpentine iznad Budve ili Herceg Novog. Jeste. I tu su, da kažemo, ti prilazi moru su uvek, da kažemo, rizični, i ta neka vrućina i ta neka tenzija. Čovjek pravi greške, pretiče da ne treba, ulazi u neke situacije koje su konfliktne i izlaže se nepotrebno, da kažemo, nekom riziku i nekoj neprijatnosti. Događalo se da stignemo već na more, na primjer u Budvu, i već treba da stignemo do hotela ili do kuće, do stana, i sad treba da udarimo pešaka, tamo nekog Crnogorku, neko ili nekog već pred samom kućom. Znači, događa se da čovjek pri kraju putovanja da popusti, da kažemo, pažnja i da... Eto. Ali treba biti skoncentrisan od početka do kraja. Jeste, i vrlo je bitno taj završni deo da se čovjek da bude svestan, da kažemo, i zamora i nekih svojih, da kažemo, smanjenih sposobnosti, da se čovjek ne preceni. I da se ne preceni ni vozilo, znači da uvijek ima neka, da kažemo, rezerva. Eto, kad smo već kod toga, evo, zahvatio nas je ovaj talas toplog vremena, neko kaže nevjerovatno toplog, ali ipak, eto, krenulo i leto, pa možemo da pravdamo ovako visoke temperature. Mnogi ljudi sada pale klime u vozilima. Da li imate neke savete kako hladiti vozilo preko leta, preko ove... Pa eto, da kažemo, ja sam malo stariji i stariji je kova. Prozor, znači. I, da kažemo, vozila ranije nisu ni imala klimu. Znači, normalno otvoriš prozor i to je. Sad je vrlo bitno da se vozilo ne ostavlja na suncu, da se pokuša dok je pauza, dok je prekid, da vozilo bude u ladovini. Da kažem, u mojoj praksi sad kad se vozi leti sa kandidatima, ja kaže, gdje da stanem? Reko, staješ u ladovinu. Znači, i ovo sad, trebalo bi da se stane na zaustavnu liniju i na znak stop, ali vata je mjesto u ladovini, jer čovjek kad stoji i kad je vozilo, da kažemo, u mjestu, u tim nekim... Da nije direktno izložen sunce. Pa bije direktno sunce, ko da ti je stavio peglu na glavu, mislim, zaista je, u kolima je još veća temperatura i sad normalno i klima, da kažemo, olakšava sad.
ali više za te mlađe ljude koji su i navikli na klimu. Ali ume da napravi neke temperaturne šokove, naročito kad izađemo iz rashlađenog automobila. Znači, klima i to vrlo je opasna i to hladno kad je čovjek izložen. Znači, svako ima neku slabu tačku. Nekog udari u glavu, nekog udari u kičmu. Ali mislim, to, ta tehnika po meni, klasična rashlađivanja su za mene, da kažemo, da se otvori prozor i manje se troši gorivo, a i da kažemo, opet i prozor i ta neka, da kažemo, hlađenje prirodno vetrom. I to je rizično, mislim. Pa da. Mladi ljudi sve trpe, a otvoren prozor, videli ste, vozači voze autobuse, voze kamione, izbacio ruku kroz prozor. E, posle određenog vremena udari ga promaja, ne može da pomeri ruku, udari ga, pa da kažemo, u taj neki deo nervnog sistema koji to reguliše. Eto, da ponovimo ono što ste sami rekli, treba biti pažljiv prema sebi. Jeste, to je najvažnije. I čovjek kad je mlad, da kažemo, i treba se pričuvati dok čovjek, da kažemo, i sačuvati zdravlje i živeti i voziti dugi niz godina, ne samo voziti godinu, dve ili... Eto, ovo su bile neke teme za iskusnije vozače. Hajde sad malo da se vratimo na mlađe. Završava se polako školska godina u školama, ali mislim da tada, da tek kod vas tada počinje onaj pravi nalet, da mladi tada više upisuju vožnju, tada imaju više vremena da završe sve. Pa kako sada izgleda ceo taj proces polaganja vozačkog ispita? Šta je sve potrebno da kandidat prođe da bi došao do dozvole? Pa eto, da kažemo, prvi sad i osnovni glavni deo je da se taj neki teorijski deo nastave da se osluša. Otprilike to je 3 nedelje, taj neki program, i sad je polaganje na, da kažemo, kompjuteru, na laptopu, malo je drugačiji sistem. Ali taj prvi deo, ipak priprema je i u tom delu veoma bitna i obavezno je, da kažemo, da se slušaju ta predavanja. I da ne samo da kandidat nauči nešto i da položi vozački ispit, nego veoma je bitno da nauči ono što će mu trebati i što će posle u vožnji moći da primeni. Znači, puno ima tih stvari koje su, da kažemo, manje bitne za vozače, a traže se da bi kandidat položio teorijski deo. E sad, one stvari koje su bitne, koje će mu kasnije trebati, bez koji ne može da, znači, vrlo je bitno da to nauči u autoškoli, da posle, kad naiđe na znak, da kažemo stop ili na... Ili pravo prvenstva prolaz. Ili na znak sa pravom prvenstva. Vidjeli ste sad, kad se dogodi da semafor u gradu iskoči, da udari grom ili da nešto se dogodi, pokvari se. Iskusni vozači na treptač ne znaju da krenu. Stoje i čekaju da neko svira. E sad, to se događa i vama, mlađim vozačima. Kad semafor prestane, vi stane. Uplašimo se svi. I onda normalno policajac ja pita šta čekamo, koga čekamo. A vi kažete, pa ono trepće, čekamo zeleno. Ono može treptati 3 sata. Znači, i vozači, stariji, iskusniji, više reaguju na sirenu. Sad treba neko da mu svira i da viče, ajde čoveče, vozi. Nego da on pogleda da li tu na semaforu postoji znak koji ti kaže da imaš prednost, ili znak stop ili trougao izvrnuti koji ti kaže ustupi prednost. I posle te teorijske obuke dolazi praktični deo. Jeste. Znači, tada se vadi lekarsko uverenje. Vrlo je bitno da kandidat bude, da kažemo, i da vidi, da čuje, da, znači, oči su... To se nije puno menjalo. To se nije puno menjalo. Sad, posle jedno mesec i po dva, je taj praktični deo. Kad se to završi, onda se stiče uslov da se polaže vožnja i da se, da kažemo, taj završni praktični ispit realizuje. U stvari je to provera ovih propisa što ste učili. Znači, ti treba sada gledaš, da kažemo, u gradu, da pratiš... Da čitam signalizaciju. Da čitaš signalizaciju, da pratiš oznake na kolovozu, da... I da normalno ono što si naučio teorijski, da znaš da... da kažemo, da primeriš posle u vožnji. Ali eto, ko je dobro ispekao taj deo na početku, posle neće imati problema. Jeste, daleko manje problema, i kad nauči ono što treba. Ne samo da nauči, da kažemo, ko je šta. Znači, masa tih pitanja ima koja, da kažemo, sigurno će i oni trebati, ali daleko manje nego ovo što je direktno vezano za signalizaciju, za pravila i za, da kažemo, te neke osnovne
i načine ponašanja. Znači, sad ta neka teorijska obuka je više da shvatite da greške su veoma skupe i da veoma teško doći do dozvole. A veoma lako se dozvola gubi. Da. Znači, vi sutra kad položite, ne možete noću da vozite od 23 do... Ne bi smelo alkohol da se koristi, ne bi smelo da se priča na telefon, mobil. Vozila sa većom kubikažom. I ne bi smela vozila neka... Znači, sad mladi vi vozači, znači, da kažemo, skloni ste i dokazivanju i, znači, vozilo, ako ne znaš da ga pravilno koristiš, znači, je veliki rizik u saobraćaju. Znači, mladi ljudi kad sednu u veoma jaka kola, besna, vidite šta se događa, da kažemo, kad nema nekog pristupa zdravom vožnji i, eto, mislim, otprilike to. Ali eto, negde u razgovoru sa ljudima koji su ranije polagali vozački ispit, oni već to govore da, od kako se promenio taj zakon, sad vam je to puno teže, što niste tada iskoristili priliku oni koji ste mogli, nego ste čekali sada puno pitanja, puno ovoga, dosta komplikovanije. Pa je li tačno to? Pa dobro, za vas mlađe i nije to tako neki problem, vi ćete to da naučite. Ali problem je kad dođu stariji ljudi koji ne zna na kompjuter. Stariji slabije čitaju, slabije sve. Sad još ja treba da ga naučim propise i znakove i ostale stvari, još treba da ga učim na laptopu i na tim kompjuterima. A i ja sam tu slab, tanak. Znači ja to, ta tehnika, kad sam ja učio školu, bilo je sve ručna tehnika. Dobro, u praksi ste nenadmašni pa se sve to nekako niveliše. Pa jeste, jeste. Sad praksa je uvek, da kažemo, dopunjuje teoriju. Znači, teorija bez prakse ne može, a praksa bez teorije, opet, da kažemo, to su meni govorili vozači autobusa, koji su bili manje školovani, ali vozi. Šefe, vi ste školovan, ali praksa je glavna. I onda ja vidim, shvatio sam da učenje teorije je jedno, a ipak praksa i saobraćaj je nešto što se uči dok je čovek živ. Znači, uvek su neke situacije koje, da kažemo, treba predviđati i koje treba unapred pretpostaviti. Ako čovek razmišlja unazad, vrlo je rizičan. Mora da misli unapred i da prati sve. Eto, kad smo već kod te prakse, vi ste stalno na terenu, tu ste sa kandidatima, vozite se po Valjevu. Pa kakva je neka saobraćajna kultura kod nas u gradu? Pa eto, da kažemo, vrlo je retko da u Valjevu vidite da neko stane pa da vas propusti, pa da kaže izvolite, da vam ustupi svoju prednost. Znači, kultura u saobraćaju je kad je čovjek spreman da svoju prednost ustupi drugom. A više vidimo, da kažemo, tu neku... Ovde vlada zakon, ja čekaj. Drugu stranu. I neka nekultura, znate. Ako nešto pogrešiš, odmah će da ti svira, da otvori prozor, da ti spominje familiju i rodbinu i ko ti dade dozvolu. Retko kada neko ima strpljenja pa da kaže izvolite, što bi, mislim, bilo, da kažemo, veoma poželjno. Znači, više imamo negativne primere. Vrlo je retko da vidimo neku, da kažemo, pozitivan primer i nešto. Dobro, olakšavajuće okolnost je što ovde po centralnim gradskim ulicama mora sporo da se vozi zbog semafora i zbog svega toga, pa ni ne može da se napravi puno grešaka. Pa jeste, i to je. U gradu faktički je vožnja od jednog semafora do drugog. A da. Ali šta je isto poenta? Da sve je slično, a sve je različito. Znači, i da kažemo, i tu raskrsnice neke pojedine u Valjevu, kod crkve raskrsnica Pantićeva i Knez Miloševa. Tu kad semafor ne radi 5 minuta, tu se dogodi sudar. Raskrsnica dole kod spomenika pilota Vladike Nikolaja i Milenka Pavlovića. Tu kad semafor radi u programu, veliki je rizik. A kad semafor ne radi 5 minuta, 10, tu se sudare 2 hitne pomoći pod intervencijom. Sudaraju se iskusni vozači tu veoma teško. A imali smo baš slučaj ove godine da dugo nije radio pešački semafor, upravo tu gde ste spomenuli. Jeste. Znači, bilo je udara groma nekoliko. I zaista napravi se kolaps u saobraćaju. I u Karađorđevoj, tu Sinđelićeva, Karađorđeva je isto udario grom. I semafor nije radio 2-3 dana. Tu su toliko se stvore gužve i ljudi od, da kažemo, u toj
da kažemo, zastoji u čekanju, postaju nervozniji i skloni su greškama. Eto, kad ste spomenuli zastoj čekanju, zato idem vam primjer ova raskrsnica Sinđelićeva i Pasterove, kada, negde oko 3 sata kada se završava radno vreme u Krušiku, gde su stvarno gužve, kao u Beogradu skoro. Pa jeste, sad ujutru normalno ljudi idu od kuće, idu na posao, sad kad se pusti Krušik, svi idu s posla, idu kući, da. Prva smjena, i treba biti strpljiv ti 15 minuta dok ta gužva ne prođe. E sad u tim nekim intervalima ja praktikujem, ja ne izlazim, ili sa kandidatom ja idem na drugu stranu. Znači, neću se gurati tamo gde je najveća gužva i gde samo, da kažemo, stvaramo još veći, da kažemo, zastoj i nervozu i tako dalje. Eto, samo mirno, hladna glava i neće biti nikakvih problema. Jeste, znači strpljen, spašen. Znači, ko zna da se čuva, i Boga čuva. Ko se ne čuva, ne može ga ni Bog sačuvati. Mislim da bi to bila idealna poruka za kraj. Pa, gospodine Anđelkoviću, hvala vam što ste govorili za jutarnji intervju televizije Marš. Meni je zaista bilo zadovoljstvo da porazgovaramo ovog jutra. Hvala i vama, i meni je, da kažemo, drago ako je neko čuo i ako neko prihvatio ovo naše što smo pričali. Eto, nadam se da će biti malo lepše vreme u nastavku dana, da vam ne sveta toliko ova toplota. Ako ništa, tu su bazeni, tu je Petnica, tu je Gradac, idealno mesto za rashlađivanje. Pa eto, vidimo se i čujemo se uskoro.